Ćao svima, ja sam Viktor, 98 ljudi i danas ćemo da igramo Free Fire posle 100 godina, mislim, svaki video mi posle 100 godina, ovo ne ide za taj kanal u stvari. Evo nas posle 7 mjeseci, jao. I danas ćemo da, evo, vidite već šta radimo. Znači, dobio sam kao vetrobušnjake u igrici. Bi tako bilo i u stvarnosti, bilo bi dobro, ali dobro. Znači, ja vidim tako pristup, samo ne mogu da je puške, ali sad kad ti ne tako. Znači, teško je bilo. Teško se radilo. Znači, sve je po vrhuncu. Znači, sada ćemo... Šta se desilo? O, životinja! Jazavac! Ljudi, evo ga jazavac. Ko su trže dupe? Ubiše jazavca. Au ljudi, jazavac. Hvala mu šećer. Au. Dobar mu skillom. Ova ima skill za pečurke. Ova mačka ne služi ničem. Nije ovaj kjer, ovaj već služi. Ovo je dobro, mada mi ne treba. Češe dupe lik. Znači ljudi, ne znamo šta se desilo. Idem sad u ovu kao moju kolekciju stvari. I evo, banere, brate, imam preko 1000, znači. Evo, koliko imam ovih banera, a ovih, kao da mi bude slika, imam 1000. Evo vidite, sve te. Sad u torbi imam ove. Ja koristim sada ovu, zato što ono ne znam. Prošao je Halloween u stvari. Ali dalje ću koristiti tu. Ovo ne ništa, ovdje imam padobrane. Još malo pa dobijam novi. Ovdje imam daske, ove kao za kada slećem. Ovo Halloween je prošao, tako da ne koristim ovu, ova mi je glupa. Sada koristim ovu. Znači, cool daska. Od oružja imam, evo sad ovaj LMP, ovaj će da mi istekne još malo za 11 sati, mada će da traje danas. Znači evo ga taj, evo ga ovaj. Ovo klasičan pištolj, svaki dan dobijem i ovu grozu sam dobio. Ovaj FAMS koristim, ovu SPAS i ovu M60 koristim. Ovaj skin mi se jako sviđa, znači i ovdje imam bomba 1000. Evo ih, ja koristim ovo zato što mi je najonako zanimljivije. I ovdje je molte, imam ova dva. Znači, sad ću pokažem što imam sve od stvari. Znači, od kapa imam ovo. Znači, ovo za žene je jako teško dobiti. A ja samo za žene stvari dobijem. U kraju teo sam da budem i žena, ali neću. Znači, što imam majica. Znači, sat vremena nisam na dole. Znači, ono... Dokle mi je ova majica? Nisam ljudi ni znao da imam ovu majicu, a ni ovu. Znači ljudi, ovo je strašno. Jako strašno. Pantalone imam, svašta tu nešto. Gledaj, ali imam više za devojčice pantalone. I ja sam debil. Sada patike, znači imam ove. Sviđaju mi se, ali i svi ih nosi, tako da ja sam našao ove. Zato sad ove nosim. Ja tu imam svašta iza devojčice. Iako s tima nemam ništa. Ovdje imam, brat, ovih 93. Znači, ako nekom treba da se javi, i ovih imam sam 91. Ljudi, igrat ćemo ovu rundu u četvora, jer, pa ne znam zašto je to tako, igra mi se. Premotat ću ovo da ne morate vi da čekate. Evo ga, konačno. Evo nas u lobiju i peva se pesnica, la la la. Filip me kopira. Alo bre, dobiš batinu.
Idemo u Kawasaki. Probat ću onako što bolje da igram. Ma da neću uspjeti da što s ovim gledati, ono više Free Fire nije što bio Free Fire. Znači sad, bilo kog da reportam za cheat, znači neću pogrešiti. Svi mi makar onaj najmanji cheat, brate. Znači ovu igricu možda hakuje dete 2 godine, mada svi budu prijavljeni na vreme. Ali zato kao hakuju i neki koji ne mogu da se prijave. Samo da pomerim ovom bizanu ovdje. To mi ne smeta. Dobro ljudi, pa imam spas pri sebi. Glider. E ljudi, ovaj onaj čovečuljak, to vam još nisam pokazao. Evo ga. To je tako. Završio sam ljudi sa lutovanjem. I evo kako sad izgledam, znači dobre stvari sam našao. Sada treba da nađem nekog lika da ga stamanim i tako. Samo 15 ono je ostalo. Koliko sam ja tu dugo lutovao. Evo ga lik ljudi, najebo sam. Znači dobar je, pička ti mater, jebe ti materu, pičku. Evo nas ljudi, novi game, znači dobio sam nubove. Znači ima da ih oderemo. Možda oni mene ubiju, ali ne nubovi, nego ovi malo jači, mada su većina nubovi, tako da imam neke šanse. Mada isto toliko i nema, zašto ću ovu rundu ići u pack. Jer ono, kurčenje na gas, na max. Šta je meni na gas? Jel. Znači, ićemo u pack. Vidite se, pucamo. Evo mapa. Pečku mate. Ideš u kurac, šta se sad desilo, ne znam. Znači skočilo mi samo, nisam ništa ni pritisnuo. Ja se ljutim zbog toga. Mada dobro. Ovamo ljudi neka pucnjava, a ja tamo nisam. Omelo, ved ga! Sad ću ja tebe da uvati. Neko me zove i jebim u dupe. Ko je? Oooo! Gde si bre? Ej, gde si? Evo snimam Free Fire bre, ono ovo. Evo sad ću da dođem. Gde da dođeš? Oko tebe. Ajde. Ajde, čao. Čekaj ti ljudi, možda ćemo snimati neki horror klip, ali na drugi kanal Viktor 98. Šta ti je? Ćutret. Znači evo ga, ovaj se kurči. Znači ono, brate, šta sam ja nu, brate, jurim ga do pack. Stvari, teo sam da idem u pack, tako da ljudi idem u pack. Evo sad ću da dođem. Ajde, požuj. Ajde, čao. Da izgazimo. Znači ljudi, ako ste mlađi od 18 godina, zatvorite oči. A ti stani, kurvo je ona, malo. Samo nemoj da mi umreš. Znači, evo dupe, pa. Idemo ljudi gore u pack jer mi nismo pički, ja sam i rekao da ću ići u pack. Mada Free Fire hoće sam da iskoči. I neko me puca, aj probat ću headshot. Pa. Znači ljudi, ovo ono. Skočim i pucam, pa. Ju malo zebani lik. Kurči se. Ali kurčio se. Kako se kurčio. Vatno nije čuo za Viktora. A jebem ti mat. Opet me neko zove.
I to je opet petar. I što godiš pička ti matim, dođi vamo. U lice da te gledam, dođi vamo. Što je? Halo. Molim. Doći si negdje tamo za 11 minuta, moram prvo da sad kad sam kvap iz vodanice. Ajde, dođi. Dobro, za 11 minuta, može? Može, ajde. E, čao. Ćao. Znači, ljudi, očekujte klip. Sa Petrom, možda će biti Free Fire, ne znam. Možda izbacim dva klipa u ovom danu, možda i ne. Vidjet ćemo. Oči ovo sranje, ovo ubili. Vidimo šta smo dobili i... Može još jedna runda... Može još jednu rundu da odigram. Ili da završim. Ne znam na što ću da radim. Ovdje ću da završim klip, samo čekajte još malo. Marijan mi poslao zahtjev, možda je Srb. Bože. Šta ja radim? Au, što je loš. Ovaj ne pojma da igra. U, zato igra puno squad. Ali ljudi, ono, ja sam ono. Neka sranja. I ovo su neka sranja, tako da nećemo to da gledamo. Šta sam sad dobio nešto novo da obučem? Ne ti bože niko. Ništa nije novo da obučem. Neko sranje sve pokažem koje likove imam. Znači ja sam novog mog Miguel, kako već kako zovem. Ovo još malo pomogu da mu kupim ovo. Ovo je dobro. Znači stavio sam ova 4 skila na njega, zato je prejak. Ono, ovo tu je dudran kao jače. Ovo kao... One likuše, ne znam kako se tačno zove ta likuša. Da mi kao bude manje, više mjesta u inventoriju. Znači kad imam torbu level 3, kod imam torbu level 5. Znači, ono... Nemam problem sa tim. Nemam više ništa da vam pokažem i ljudi, to je to od ove epizode. Vidimo se u sljedećoj. Ćao!